Biljković je sa nama, je predsjednik upravnog odbora ove fondacije, dr. Čedomir Šagrić. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Najpre da vas pitam, za sinoć je bilo najavljeno paljenje sveće, okupljanje na mestu gde je Vuk nastradao pre tačno godinu dana u parku Svetog Save. To je održano. Koliko je bilo ljudi? U organizaciji porodice, prijatelji, svih onih koji su i zabrinuti za svoju bezbednost i bezbednost svoje dece, zaista je bilo puno ljudi koji su želeli da ne zaboravimo ono što se desilo i da predupredimo takve događaje u budućnosti. Veliki napor pred nama u tom pravcu, ali nas ne opravdava da odustanemo od borbe za sigurniju neku budućnost naših svih mladih i deca. Da. Puno je takvih slika poslato iz Niša tokom prošle godine. Često su bila organizovana okupljanja, protestna šetnja, koju su prenosili gotovo svi mediji u Srbiji. Koliko je vremena, ne mogu se očekivati rezultati odmah, pretpostavljamo, koliko je vremena potrebno da se zaista ozbiljno shvati to da je nasilja među mladima i nasilja koje čine mladi na ulicama sve više? Mladi u suštini su najmanje krivi za sve. Oni su samo jedan pokazatelj situacije u društvu koja je izgubila mnoge vrednosti i poremetila vrednostne sisteme. I mladi su najplastičniji neki deo društva, da se sve ocrtava što se događa u društvu najbrže i najbrutalnije. I najviše nam je bolno kada vidimo te događaje među mladima. Da bismo imali neki pomak, potreban je zaista uporan, dug rad i ne možemo da imamo rezultate ni za godinu dana, ni za dve godine, ali, kažem, potrebno je da svi zajedno budemo na tom poslu. I jučerašnja slika koja je bila vidljiva u svim medijima iz Niša, da imate na jednom zadatku ljude iz vlade, ljudi iz lokalne vlade, ljudi iz institucija, iz nevladinih organizacija, građane koji su aktivno uključeni u tu priču, apropo protesta koja se smeo prošle godine, svi smo na tom polju. Svi imaju svoju decu, svoju porodicu i svi su zabrinuti kako će ta deca imati, da će imati bezbednu ili nebezbednu budućnost. U tom pravcu ostaje samo da radimo, ništa drugo, i to vrlo aktivno. I ono što je važno da u sve te aktivnosti naše koje će se dešavati u budućnosti, osnovni i najvažniji činioci i akteri budu mladi. Jer ne možemo raditi umesto njih. Moraju da budu tu oni i moraju da budu ti koji će prepoznati benefite za sebe. Vi ste čuli juče izjavu i majke Vuka Stojiljkovića, koja je za mene nepska izjava, kada neko u tom svom ličnom bolu se seti da poseti mlade, koliko je lepo biti mladi, živeti, a ne nanositi bol i patnju drugome i ne biti sam žrtva takvog nekog lošeg stanja i loših nekih shvatanja i vrednosti sistema među mladima. Život je toliko lep da mladi tada, kada su mladi, treba da ga žive, da se uče pozitivnoj komunikaciji, a ne da rešavaju sukobe na jedan ovako brutalan način. Jasno. Ja ću samo navesti jedan primer koji smo objavili krajem prošle godine i to nam je upravo rekao i načelnik Niške policijske uprave Srđan Grekulović, dakle krajem godine, da je, ne znam, policija od januara do oktobra kod mladih ljudi u gradu pronašla, ne znam, 60 boksera, palice, noževe, bodeže i razne vrste takvog oružja. Je li to neka nova pojava ili je to bilo i ranije, samo se nije toliko izveštavalo? Šta se promenilo? Pazite, da mladi izlaze u grad sa noževima i bokserima i palicama. Pa ima mnogo utice. Evo, prosto ne znam da kada krenem. Evo, pogledajte kakve su igrice na, ne znam, mobilnim telefonima, gadgetima koji igraju deca već od neke 6-7 godine. Neka ubistva, ratovi i slično. Kakvi su filmovi koji se emituju na svim našim i nacionalnim i lokalnim televizijama u večernjim satima? Nasilje, forenzičari, znači sve to deluje, ako ne svesno, bar posvesno na mlade ljude i uči ih kulturi nasilja kao nečemu što treba da bude normalno u svakodnevnoj komunikaciji i odnosima. Greške su među nama odraslima i u sistemu koji je takav da je to, bar ako medijski prostor posmatrate, mnogo nasilja u medijima, svaka naslovna strana je puna izveštaja o medijima. Nema ograničenja koliko je dobro i koliko je loše da u medijima imate određeni broj, odnosno procenat vesti koje su loše. Mi bombardujemo naše stanovništvo lošim vestima, nasiljem, različitim vrstama nasilja. To ostavlja, naravno, posljedice i daje ideje i stimuliše mlade da se razviju u pogrešnom pravcu. Dobro, ali tog nasilja ne bi bilo u medijima da ga nema u realnosti. Prosto tu je odgovornost pomalo i na roditeljima. Da, jasno. Da, naravno. I na roditeljima, naravno, koji treba malo da usmeravaju decu, da razgovaraju s njima.
Naravno, i fondacija će imati jednu zadatak, ne samo rad sa mladima, već i sa porodicama. Mm-hmm. Naša porodica je izgubila svoje tradicionalne vrednosti i autoritete, i autoritet kod svoje dece. Najlakše je pustiti dete da se samo vaspitava ili da škola preuzme sve uloge, a da roditelji ostanu posmatrači u tom nekom procesu. U svakom slučaju, i zdrave porodice sa zdravim odnosima, sa zdravim vrednostnim sistemima, sa poštovanjem među dece i roditelja, retko ćete imati nasilnike. Često su i sami nasilnici žrtve nasilja i slično. Tako, to, mm-hmm. tako da nije loše da i u vašem nekom programu i angažujete psihologe, školski pedagogi u nekoj budućnosti da na tu temu razgovarate, ali to je tako široko polje da prosto ima mnogo uglova s kojih treba krenuti u borbi protiv nasilja. Jeste, i sa puno strpljenja. Kada govorimo o fondaciji, čuli smo da će prvi korak, odnosno da je taj prvi korak pokrenut, da 10. februar bude proglašen danom borbe protiv nasilja. Kuda ste uputili takav predlog i koliko ima šanse da to tako i bude zapravo? Podsjetit ću vas da je fondacija proistekla iz radne grupe koja je osnovana od strane gradonačelnika, tako da se u toj radnoj grupi nalaze ljudi koji su u lokalnoj samoupravi. Mm-hmm. Tako da priča izbora tog dana, pretpostavljam, neće biti problem, jer u interesu i grada i samih građana da imamo jedan dan, naš lokalni dan za borbu protiv nasilja, koji je izabran ne slučajno, jer eto na taj dan nesrećno mm-hmm. stradao Vuk Stojiljković kao mladić koga se svi sećamo u nekom pozitivnom aspektu, ali je on jedan u nizu mladih ljudi koji su nastradali upravo u tim vršnjačkim nasilnim nekim oblicima mm-hmm. komunikacije, ako tako možemo da razumemo što je takav oblik ponašanja. I taj 10. februar će nama značiti, jer ćemo u budućnosti uvijek moći da vezujemo sve kampanjske aktivnosti, sve akcije koje namenjamo mladima za taj neki dan i da nikad ne zaboravimo to što se desilo 10. februara. Dogodila se jedna jako ružna stvar, da smo ostali bez jednog mladog života koji je mogao da jako doprinese razvoju ovog društva, kao i svi mladi uopšte. Mm-hmm. Dobro. Ko je još u fondaciji? Vi ste predsjednik upravnog odbora. Ko je još tu pored vas? Kako je uopšte nastala? Rekli ste da je proistekla iz radne grupe. Ko je inicirao zapravo? Prošle godine, neposredno posle tog nesrećnog događaja, državni sekretar za omladinu iz Ministarstva omladine, gospodin Borovčanin, mm-hmm. koji je juče bio u posjeti Nišu, nam je u tom nekom razgovoru dao sugestiju i ideju koja je to negde u nama svima tinjala da se osnuje fondacija koja će moći da doprinese i da aktivno radi na polju prevencije nasilja. Tako da u toj radnoj grupi jesu ljudi i institucija iz nevladnih organizacija, znači iz svih sektora društva koji zajedno učestvuju mm-hmm. u rešavanju takvog jednog problema. Mm-hmm. Tako da fondacija jeste i otvorena, znači i za sugestije i za predloge u daljem nekom radu i nastojećemo zaista da kada je rođena, a juče je rođena, da njen život zaista bude dug do onog trenutka kada zaista shvatimo, možda će to biti za 20-30 godina, da problem nasilja nije naša priča, nego je priča možda negde drugde. Dobro, kako ljudi da dođu do vas, do fondacije? Fondacija još uvek nema prostor, mm-hmm. znači, kažem, juče je osnovana mm-hmm. i tek smo u fazi registrovanja statuta, znači, ali ideja i neki ciljevi i prioriteti fondacije postoje. E sad je potrebno se prođe taj neki proces do zvaničnog registrovanja, mm-hmm. do pravljene infrastrukture u kojima će mm-hmm. funkcionisati fondacija, ali to neće ometati da mi krenemo već sa nekim aktivnostima. Svi dolazimo iz nekih institucija ili organizacija koje već na nekom polju rade. Ja dolazim iz Centra za promociju zdravlja koji ima u kalendaru zdravlja borbu protiv nasilja. Tu su nam i druge institucije, i nezdravstvene, i škole, i fakulteti. I mi ćemo krenuti sa aktivnostima i dok te neke mm-hmm. pripremne aktivnosti da dobijemo infrastrukturu za fondaciju još ne budu završene. Jasno. Kada su, da li se već zna neki datum kada će biti sledeća aktivnost ili će to već biti vremenom obavestit? Prva aktivnost će biti da uradimo ono što smo pričali, znači da 10. februar izborimo da bude dan lokalni dan borbe protiv nasilja, a onda ćemo u fazama krenuti polako dalje, mm-hmm. da osvajamo ovaj područje koje nam je jako prazno i da i to pomognemo da mladi prepoznaju zašto je dobro biti mlada, zašto je loše u tome naći neke loše primere sa televizije ili odakle gde god ih već vide. I, mm-hmm. Dobro. 18. februara je nastavak suđenja za ubistvo Vuka Stojiljkovića. Pratit ćete, pretpostavljam? Svi građani to prate. Znači, jednostavno su svi zainteresovani za rešavanje nekog problema i svi, kažem, koji imaju svoju decu, svoju porodicu, žele sigurnost za svoju decu. I jednostavno, kao građani smo svi verovatno jako duboko zainteresovani za rešavanje takvog jednog problema. Fondacija tu je osnova iz određenih razloga koje smo već spomenuli, ali
svi se nadamo, kažem, i lično i pojedinačno da takvih stvari neće biti ili da možemo da nađemo kapacitete u društvu i za sankcionisanje i za rad sa ljudima koji su nasilnici, koji imaju potrebu da se pronađu neki modeli da se rešava taj problem aktivno. Hvala vam puno što Hvala. Ste bili gosti jutarnjeg programa. Bio je sa nama dr. Čedomir Šagrić, predsjednik Upravnog odbora Fondacije Vuk Stojković, juče osnovane fondacije. Juče je završena 30... Evo nas tu, 7 sati.